Poštovani gledalci YouTube kanala Kulturnog centra Novi Sad, evo nas u još jednom druženju, još jednom predavanju koji nosi naslov Moskva, Treći Rim, pa onda ima znak upitnika što bi moglo da znači da li je Moskva Treći Rim i koliko imaju osnova teorije da je Moskva to. Takođe, u svetlosti aktuelne situacije, dakle ovog rusko-ukrajinskog rata, pokušat ćemo da obradimo osnove interpretacije, pogotovo na zapadu, Moskve kao Trećeg Rima, kako se to doživljava na zapadu, a pre svega se doživljava kao jedan imperialistički moment u ideologiji Rusije i ruskog naroda, bez obzira koje je uređenje na snazi u Rusiji, da li je to carska Rusija ili bolševička Rusija ili ova današnja Putinova Rusija. Dakle, na zapadu to doživljavaju kao jednu imperialističku ideologiju koja ima svoj kontinuitet, a u osnovi toga da je ideja o Trećem Rimu, kako je opet oni, kažem, interpretiraju kao nešto ili imperija koja namerava da se konstantno širi i da pomoću te ideologije smatra da treba da vlada vaseljenom, ni manje ni više, mada možemo videti da takva učenja i takve ideologije i takve percepcije sveta postoji pre svega na zapadu, pa možemo na osnovu toga reći da se najčešće na zapadu učitava jedan sopstveni model razmišljanja u nekoga drugog, što bi rekao Vladika Nikolaj, svako u drugom goni svoje poroke. No, bilo kako bilo, takođe ćemo pokušati da napravimo jednu genezu, da vidimo zašto je Rim, uopšte rimsko carstvo i Rim kao imperija toliko bitna i zašto se toliko trudilo kroz istoriju da uprkos padanju prvog Rima, pa onda drugog Rima, da se sačuva ideja o Rimu u jednoj hrišćanskoj percepciji sveta. Dakle, to ćemo pokušati da odgovorimo na ta pitanja i odmah da kažem da tu ne možemo odgovoriti na sva pitanja, nego čisto ovo će biti izbor i autora, odnosno mene, da kažemo nešto o tome i da prosto kažem neki svoj ugao gledanja kroz ovo predavanje, a da odgovorim na temu da li je Moskva Treći Rim i na koji način, ako jeste, možemo da je doživljavamo kao Treći Rim. Pre svega, moram da kažem, ako hoćemo da utvrdimo ovo što sam već pomenuo, da moramo imati jedan hrišćanski ugao gledanja i hrišćanski model razmišljanja, ali i doživljaja sveta, da bi uopšte shvatili šta znači Treći Rim u jednoj hrišćanskoj percepciji doživljaja sveta. Kao što znamo, prvi Rim je bio paganska država, velika rimska imperija je bila paganska država, ali u kojoj se negde oko nulte godine, pa se tako i računa, rodio Bogo čovek, spasitelj sveta, i otuda sva njena istorija koja je išla kroz Republiku kada se ona širila, da bi negde u prvom veku epohi građanskih ratova, a posle pokušaja smanjivanja antagonizama društvenih koji su nastali, posle pokušaja, ajde možemo reći mirnih, kroz jedne reforme, braće Grakha, Tiberije, Gaja, Grakha, ulogu u prvom veku su preuzeli vojni političari, vojni demagozi, koji su negde posle veka trajanja građanskih ratova, počevši od Sulle i Marija, preko Pompeja i Cezara, na kraju do Oktavijana i Antonija, praktično srušili i urušili carstvo i spajanje magistratura, jer mi smo dobili na kraju jednu verziju carstva u kojoj je Oktavijan bio na čelu čitavog rimskog sveta i ustanovio, možda tada i ne shvatajući potpuno i ne ukidajući potpuno sve institucije Republike, ustanovio je, dakle, jedan oblik uređenja koji će trajati narednih 500 godina, dakle, rimsko carstvo. Bitno je istaći, kao što sam rekao, da se tada, baš u vreme Oktavijana, vidimo iz Evanđelja po popisu koji je tada vršen, dakle, da se tada rodio Isus, obećani Mesija, spasitelj sveta, upravo u tom carstvu u kojem je zavladala rimski mir, kako kaže Pax Romana, mada je on bio unutra nagrizan moralnom dekadencijom tog carstva i to će se nastaviti i narednih vekova. Dakle, iz ugla hrišćanskog možemo reći, a vidimo to po delatnosti apostola posle Hristove smrti i vaskrsenja, dakle, možemo vidjeti da je smisao po Božjem promislu bio da se taj čitav gotovo poznati svet u toj zemaljskoj polulopti, dakle, ujedini i da se omogući propoved hrišćanstva. Propoved hrišćanstva ne bi bila nikako moguća da svet nije bio ujedinjen, da čitav svet i zapad, ali i helenistički istok nije stao pod okrilje jedne imperije, jednog cara. Otuda negde značaj i prvog Rima koji je bio paganski, ali je on vremenom, dakle, kroz širenje tog hrišćanstva koje je prvo bilo negde u donjim slojevima društva, da bi sve više zahvatalo, dakle, i gornje slojeve i rezultiralo negde kroz promene državnog uređenja od vreme Dioklecijana, koje se pretvorilo iz principata u dominat. Dominus je kao neka vrsta gospodara, gde su sve te institucije republikanske, rimske, sada gotovo praktično potpuno iščezle i negde je Dominus bio gospodar Rimske imperije. Tad su pokrenute najveći progoni hrišćana, ali je već car Konstantin posle one čuvenog viđenja krsta ušao u jednu fazu preobraženja koja će kod njega trajati do kraja života, da će on i sazvati Prvi Vaselinski sabor 325. godine, a 313. godine će se proglasiti Milanski edikt, gde će biti proklamovana tolerancija prema hrišćanima. Dotle su hrišćani, ne konstantno, ne non stop, ali bilo je faza kad je dolazilo do žestokih gonjenja hrišćana. No, bilo kako bilo, taj paganski stari Rim se urušavao i Konstantin je to jako dobro osetio i posle praktično ovladavanja čitavim carstvom koje je bilo podeljeno pre toga, on je 326. godine udario temelje na ruševinama starog grčkog grada, kolonije Vizantiniona, i otuda zovu to sledeće carstvo Vizantija u zapadnoevropskim izvorima, mada se ono zvalo uvek carstvo pravoslavnih Romeja ili Rimsko carstvo, jer pošto su u objedinjenom Rimskom carstvu građani na zapadu bili imenovani kao Romani, dok su na istoku kao Romeji. Dakle, jedna grčka i latinska varijanta imena. Dakle, Konstantin će udariti temelje novog grada, koji će praktično 330. godine početi da funkcioniše, on će ga prozvati Drugi Rim. Kasnije će se on zvati Novi Rim. Na zapadu će biti poznat kao Konstantinopolis ili Konstantinopolj, Sloveniji će ga zvati Carigrad, od vremena Turaka će biti i Stambul, a Grci će ga zvati, odnosno Romeji će ga zvati prosto polis, u smislu polis, grad, jedini na svetu koji može da ponese atribute grada. Ovo drugo je sve na neki način nešto što ne može da se nazove gradom po Vizantincima ili Romejima koji su živjeli. Dakle, tu imamo jedan moment koji će kasnije biti iskorišten i kod ideologa Trećeg Rima, odnosno Moskve. Dakle, pošto je po knjizi proroka Danila praktično u četiri imperije, koja pozivajući se na tu knjigu u četiri imperije, koje će trajati, četvrta će trajati do kraja, međutim tu je rečeno da će to biti carstvo koje će biti praktično Hristovo carstvo koje nije od ovoga sveta, dok Rim na neki način, pogotovo ovaj drugi Rim, a takođe i treći Rim bi trebao da bude odsjaj, znači predukus tog jednog večnog carstva koje će trajati u vekove vekova i kojeme neće biti kraja i koje će biti uspostavljeno, kao što reče Hristos, a da mi ne znamo ni dana, ni časa, da prosto nije moguće znati kada će ono biti uspostavljeno. Međutim, ono što nam je i Hristos ostavio, to su znaci. Znači, da možemo da prepoznamo neke znake po kojima možemo da zaključimo da se približava to njegovo carstvo, odnosno da se približava kraj sveta, dolazak Antihrista, a onda i kraj sveta. Te znake mi imamo manje više u svim vremenima, s tim da su oni nekada snažniji, nekad mnogo izraženiji, kao i u ovom vremenu. Mi vidimo po ovom ratu rusko-ukrajinskom da on ima jednu apokaliptičnu dimenziju i da je to zaista sukob civilizacija, kao što bi rekao Huntington, i da mi vidimo jedan novi moment ovde, pogotovo praktikovan i pogotovo sprovođen od strane kolektivnog zapada, znači pokušaj satiranja jedne civilizacije, znači jedan beskompromisan rad koji je pre svega postao finansijsko, ekonomsko-medijski, jel? To je jedna dimenzija rata, da mi vidimo jedan kolektivni zapad u jednoj ofanzivi prema Rusiji, a s druge strane vidimo napad Rusije na Ukrajinu, to je jedna uža odrednica rata. Dakle, to sve nas podsjeća na neka apokaliptična vremena, jer se razotkriva sve ono što smo negde možda i teoretski znali, što se negde pokazivalo, ali sad se potpuno u toj jednoj histeriji razotkriva stav jednih prema drugima i razotkriva se jedna želja za uništenjem, jer eliminisanje, kancelovanje, dakle, čitave ruske kulture, ne samo aktuelnih, današnjih Rusa, da li sportista, da li oligarha, da li ovih, da li onih, nego kancelovanje jedne kompletne ruske kulture, da je na udar dolaze i Dostojevski, i Čajkovski, i ne znam, pokazuje jednu tendenciju, jednu nameru da, ne znam, za par godina svet, ne znam, da su ikada nekakvi Rusi postojali na ovoj planeti. Dakle, to je već jedan apokaliptički moment koji negde svi doživljamo i svi ga negde tako shvatamo. Bilo kako bilo, vratit ćemo se i na taj deo, da kažem da će drugi Rim, prvi Rim će pasti pod udarima varvarskih naroda zapadnih, gde će praktično i oni pokušavati da obnove taj Rim, i to će se desiti prvi put za vreme imperije Karla Velikog. Međutim, naslednikom će se uvek osjećati čitavu 1000 godina, praktično do kraja, do pada, do 1453. godine, naslednik prvog Rima, kontinuitet preko formule premeštanja imperije, dakle, će imati Konstantinov grad, Konstantinopolj ili Carigrad, kako su ga Sloveni zvali. Samo par rečenica još o Vizantiji, odnosno carstvu Romeja. Ono je nasledilo u prvim vekovima do Justinijana praktično taj oblik vladavine koji je uspostavio Dioklecijan, ali preobražen hrišćanstvom, dakle, jedan dominat da je car-gospodar. Međutim, od Justinijana, pogotovo od jedne velike krize koja će posle Justinijana uslediti, pa do dolaska Iraklija, to je 7. vek, kada se carstvo već bude borilo za opstanak, ali se uspešno izbori protiv Arabljana, pre svega, ostaćeće se novi trendovi i tada će se stvoriti uslovi za stvaranje jednog paralelnog sistema, odnosno jednakog značaja crkve i države, crkve i carstva. Simfonije te dve grane vlasti koja će biti nerazdvojna na neki način i koja će tada postojati temelj i osnova za jedno shvatanje i jednu ideologiju da jedne bez druge ne mogu. Car će biti pomazanik Božiji koji vlada u ime Božije, a crkva će na neki način biti moralni korektor svega toga i ona će paziti na čistotu vere. Znači, ona pazi na čistotu vere, ona daje jedan vrednosni sistem caru, a car s druge strane država brani crkvu, brani čistu veru, brani pravoslavlje, brani i hrani, kako bi rekli. Imamo te modele i kod prosto srpskog naroda u različitim modelima, ali to sad nije tema, možda ćemo na neki način samo pomenuti u nekim delovima. Dakle, taj jedan model je uspostavljen i on je negde vrhunac možda imao i on je trajao negde, taj jedan model simfonije crkve i države i osjećaja da su Rimljani, odnosno Romeji, svi oni koji su pravoslavni i koji žive u granicama Rimskog carstva, gde nije grčki moment i grčki nacionalizam dolazi do izražaja. Mi smo imali careve i Jermene, mi smo imali zaista i ne pogrčenih, nego Slovena koji su naseljavali to carstvo i koji su postali Romeji. Znači, oni su imali što bi danas rekli, Vizantija ili carstvo Romeja imalo jednu meku moć da svojom civilizacijskom i duhovnom, pre svega privlačnošću, privuče ostale narode okolne koji su se lako utapali i prihvatali sve tekovine te civilizacije i te imperije. Ono što je bitno reći da možda vrhunac, kao što rekoh, to traje do praktično kada je carstvo opet se obnovilo, je bilo jako do kraja vladavine cara Vasilija II. 1025. godine, ali vrhunac i značaj za nas Slovene je taj jedan deo kada je došlo do misije Ćirila i Metodija, kada je rašireno pravoslavlje, odnosno tada hrišćanstvo, a posle pravoslavlja je rašireno među Slovenima, između ostalog i među Rusijama, da će Rusi nešto kasnije od 988. godine, kada knez Vladimir primi hrišćanstvo, konačno ga primiti. Dakle, to je jedan najplodonosniji period kada je patrijarh bio Fotije, koga inače nazivaju i kumom Slovena. Dakle, ta jedna stabilna, jaka vera, jako dobro definisana državna i crkvena organizacija je omogućila i dala je plod u jednom misionarskom delu. Dakle, drugi Rim je tu odradio negde svoju istorijsku ulogu. Međutim, sa jačanjem, razvitkom Zapada, a s druge strane sa urušavanjem, pogotovo posle cara Vasilija, urušavanjem carstva Romeja, dakle, dolazi do praktično sve veće agresije i pokušaja Zapada, zapadnih naroda, da ovladaju tim prostorima. Naravno, pokrenuti su krstaški ratovi, te krstaški ratovi su u početku imali motiv oslobođenja sve te zemlje od nevernika. Međutim, kao što znamo, četvrti krstaški rat se završio pod pokroviteljstvom pre svega Venecije, završio se pljačkanjem Carigrada i tu se videlo već jedan duhovni razlaz, već jedan civilizacijski razlaz, gde je to pljačkanje do tada bilo najveće u svetskoj istoriji, gde se praktično izvuklo na tone zlata iz Konstantinopolja, koje je kasnije poslužilo pre svega Veneciji i Đenovi kao jedna finansijska injekcija u razvitku kapitala i dizanju zapadnoevropske kompletne privrede. Dakle, u tom nekom delu možemo reći da počinje jedna priča o, da bi se opravdao zločin, počinje jedna priča o imperiji zla, što je bila Vizantija. Kasnije će se to prenositi i na Rusiju. Dakle, ono što treba također da kažemo za drugi Rim, a to je razlika u odnosu na treći Rim, ako ćemo ga shvatati pravilno, drugi Rim je do kraja praktično, i kada je obnovljen 1261. godine, posle dakle 50. godina, on više nije ličio na ono što je bio pre, ali je do kraja ostala ideološka matrica, da ne samo crkva je vaseljenska, nego da je ta imperija univerzalna, da samo trenutno ona ne vlada zapadnim delom, ali da ona ima jedino legitimne pretenzije da praktično vlada čitavom vaseljenom. Do kraja praktično, kada Carigradu pred pohod Turaka i poslednjih nekih 100 godina, kada ostane samo grad Konstantinopolj sa nekom užom okolinom od čitavog tog carstva, oni neće odustajati od te ideologije i neće praktično ni za jotu odstupiti od tog jednog modela gde i crkva i carstvo imaju primat, imaju jedini legalitet i legitimitet da vladaju svetom. Naravno, to će biti potpuno nerealno i to neće biti ostvarivo. I to se dešava praktično u vremenima kada dolazi do urušavanja ne samo Vizantijskog carstva, nego i Balkanske države, kada preti prodor Osmanlija i koji je sve izvesniji, koji je sve više neminovan, pa će upravo u kontekstu toga i osnažena srpska država koja će biti u tom periodu, dakle negde polovina 14. veka, najsnažnija na Balkanu, dakle ta osnažena srpska država pod carem Dušanom će upravo zbog slabosti Romejskog carstva pretendovati da ona postane carstvo, ona će i biti carstvo, ali će Dušan pretendovati da osvoji Konstantinopolj, Carigrad, da se ustoliči na, kako je bilo i definisano i rečeno, na prestolu svetih vizantijskih careva, dakle rimskih careva. Dakle, te pretenzije će imati i Bugari, s druge strane na zapadu će pretenzije obnove Rima imati Franačka, a posle i Svetorimsko carstvo nemačke narodnosti. Dakle, pretenzije na obnovu Rima, znači taj Rim je toliko mističan ostao, toliko je savršen bio i ostao je konstantno u sećanjima i u jednoj osnovi za obnovu jedne ozbiljne imperije. Tako da može se reći da je bio žal kada je on pao, samo kad se setimo Svetog Augustina koji je na neki način žalio i lamentirao nad padom velikog grada. Ono što je bitno da konstatujemo je da kada je Rusija u pitanju, Rusija je krenula u jedan polet u vreme njenog kijevskog perioda, mada je ona bila razjedinjena, nikada nije imala jaku centralnu vlast i taj polet će biti negde zaustavljen provalom Mongola, ali do tog perioda Rusija je naravno primila hrišćanstvo, ali ono je bilo više rezervisano za gradsko stanovništvo. Ono nije toliko prodrlo u čitav narod. Međutim, period mongolske prevalasti koji možemo da pratimo do polovine 15. veka, zvanično 1480. godina, kada Ivan III. Praktično prestaje da plaća danak zlatnoj hordi i od tada možemo da pratimo nezavisnost ruske države koja se polako pretvarala u imperiju. A kako se pretvarala u imperiju? To je jedna zanimljiva priča. Kao što sam rekao, kreće pad svih pravoslavnih država, pravoslavnog carstva, drugog Rima, što je u ideološkom smislu na neki način podgrejalo apokaliptične priče da će oko 1492. godine doći do kraja sveta. Recimo, te apokaliptične priče su na zapadu bile oko 1000. godine, dakle, posle 1000 godina, da može doći do kraja sveta i drugog dolaska Hristovog. Ovde je to bilo u manjem obimu, nego na zapadu su to bile čitave histerije u nekim delovima, ali i ovde je to zaista značajno bilo zastupljeno, jer pad 1453. godine Konstantinopolja, drugog Rima, je zaista doživljen apokaliptično. Otprilike kao, s jedne strane, razrušenje Jerusalima u prvom veku, pa onda pad prvog Rima, pa ovaj pad drugog Rima je isto tako zaista apokaliptično doživljen i sad u tom periodu jednog apokaliptičnog doživljaja kod pravoslavnih, gde je palo carstvo za koje se veruje da će trajati sve vreme do dolaska praktično Hristovog carstva, da je ono odsjaj tog eshatološkog momenta, onog krajnjeg što će se desiti kada se uspostavi Božje carstvo i kada dođe novo nebo i nova zemlja. Dakle, ono je priprema, ono štiti hrišćane i hrišćansku crkvu da se na neki način narod lakše, možemo tako da kažemo, regrutuje, da se lakše spremi, da se lakše uzdiža u vrlinama, jer u nekom okruženju koje to ne razume, da se crkva goni, je to mnogo teže. Može i tu, ali je to onda mnogo teže i mnogo su veće žrtve. Otuda je, kao što rekoh, bilo uverenje da je potrebno, da je nemoguće da ne postoji carstvo, a da postoji crkva. Sada je trebalo te dve stvari nekako pomiriti. Kako sada da ne postoji carstvo, a postoji crkva? To će biti kontekst u kome će u narednih stotina godina biti definisana uloga Moskve kao Trećeg Rima. Mala digresija. Hristos je rekao da će osnovati crkvu koju ni vrata Adova neće razvaliti. Dakle, to svedočanstvo postoji za crkvu. Crkva, naravno, u hrišćanskoj državi lakše funkcioniše, optimalnije funkcioniše. Međutim, crkva može da funkcioniše i ako nije u hrišćanskoj državi. Progoni su mnogo veći, nevolje su mnogo veće. Što kaže Vladika Nikolaj, kada praktično sve hrišćanske države padnu u žetvama gospodnjim, kaže, žetve gospodnje neće biti smanjene, ali će biti u buri i vihoru. Dakle, neće biti u jednoj mirnijoj atmosferi realizovano, isprovođeno, tako da kažemo, i događano spasavanje ljudi. Ono će biti kroz velike progone i to će biti na samom kraju. E sad, ima još jedna stvar. Mi Srbi smo dokaz da crkva može da funkcioniše i bez države. Naravno, teško, ali može. I Srbi su pali pod vlast Osmanlija, ali kroz 200-godišnje funkcionisanje Pećke patrijaršije, Srbi su konstantno tako okupljeni, tako sabrani, bili faktor s kojim su računali i Turci, zato su im dali Pećku patrijaršiju da bi sprečili prodore katolika i protestanata. Shvatili su da im moraju dati određenu crkvenu autonomiju, da imaju Srbi oko čega da se vežu i da se sabiraju. A s druge strane, dakle, i njima je bilo u tom graničnom predelu da imaju motivisane vojnike i oni koji će negde braniti carstvo, a za uzvrat imati tu privilegiju još neke druge vojničke, ali i tu crkvenu privilegiju pre svega. I mi imamo momenta da 200 godina funkcioniše Pećka patrijaršija i da nivo duhovnosti, pa čak i nivo obrazovanosti Srba uopšte nije toliko loš koliko se misli. On drastično pada. Kada Pećka patrijaršija bude ukinuta 1766. godine i kada vlast episkopsku i svaku drugu upravnu vlast na srpskom prostoru dobiju Grci fanarioti. Tada počinje da pada i duhovnost, i pismenost, i tako dalje, tako da onda može da konstatuje Vuk Karadžić u vreme prvog srpskog ustanka o velikoj nepismenosti u Srba, i tako dalje, i tako dalje. Dakle, to je prva stvar jako bitna. Hoću da kažem da ideologija Rima i carstva kao nečega bez čega crkva ne može da funkcioniše, s jedne strane, evo, na primjeru Srba, se pokazuje kao, u svakom slučaju, upitna. No, s druge strane, možemo reći da ona važi u nekim okvirima, sada ćemo vidjeti i kojim, kada vidimo otprilike nastanak te ideologije u Moskvi. Kao što rekao, 1453. godine, sad imamo drugu polovinu 15. veka, pada drugi Rim. S druge strane, Moskva je u fazi konačnog oslobađanja od Tatara, kao što sam rekao, 1480. godine ona prestaje da plaća danak i praktično može se smatrati prvi put slobodnom. Ona zauzima jedan veliki prostor, kasnije će taj prostor da širi. I tekako je već u vreme Ivana IV. Prozvano Grozni, ona će doći do Urala, već će krenuti prema Sibiru. Ali ono što je najbitnije u tim apokaliptičnim vremenima bila je grozničava potreba da se definiše zbog uverenja da crkva ne može da postoji ako ne postoji carstvo, bila je grozničava potreba da se definiše, dakle, carstvo koje može da bude garant postojanja crkve i da ono može da bude garant simfonije crkve i države, odnosno crkve i carstva. Otuda dolazi do jednog takvog formulisanja kada je ta apokaliptična atmosfera počinjala da splašnjava i kada je došla i ta 1492. godina, a ovi pokretni praznici, Uskrs pre svega, uopšte nisu računani, oni su izračunani do 1492. godine, posle nisu ni računani. Ni računati, pošto se smatralo da nema čak ni potrebe da se računa. A 1492. godina to je 7000 godina posle po vizantijskom učenju stvaranja sveta koji je osnovan 5508. godine pre nove ere. Dakle, oni su smatrali da je to negde velika mogućnost kraja sveta i čak je bilo u proročanstvima koja su tako tumačena pad carstva će doći neposredno pre kraja sveta. Onda će tajna bezakonja, ono što piše u poslanici apostola Pavla Solunjanima, dakle da onaj koji zadržava tajnu bezakonja, kada se na neki način povuče, kada prestane da zadržava, onda će tajna bezakonja ovladati, koja će izbaciti na čelo sveta Antihrista, ali da će posle toga doći kraj, da posle toga dolazi Hristos i drugi dolazak Hristovi, da dolazi carstvo Hristovo. Dakle, u jednoj takvoj atmosferi, kada je to sve prošlo, kada se shvatilo da kraja sveta neće biti, upravo ti godine, oko 1492. godine, mitropolit Zosima, ruski, je formulisao prvi jedno novo učenje i novi stav. Dakle, tadašnji veliki knez Ivan III, po njemu postaje naslednik Konstantinovog prestola u Konstantinovom gradu, koji je po modelu kako je prvi Rim premešten, dakle, premeštanja imperije. Kako je prvi Rim premešten u drugi Rim, tako se drugi Rim sada premešta iz Konstantinopolja u Moskvu, u Treći Rim. A zašto to? Pazite, s jedne strane je to jako mistično, reći ćemo i zašto, a s druge strane to je potpuno racionalno. To je trenutak onog vremena. Kao što sam rekao, sve države pravoslavne su pale pod vlast tuđina. Drugi Rim je pao. Jedina država koja tada praktično se potpuno oslobađa, ima nekakav potencijal, kasnije će se pokazati ispravno, znači, kako se zvali Moskovija, u smislu kneževina Moskva, koja je počela da okuplja ruske zemlje. Jedina ima potencijal i jedina je trenutno slobodna. Jedina trenutno može da igra ulogu tu. Prosto niko drugi ne postoji. Postoji još Gruzija koja je delimično slobodna, ali koja je mala, koja prosto ne može da igra tu ulogu. Dakle, jedino Moskva može tu da igra ulogu. I sad, iz perspektive, iz doživljaja i ugla gledanja tadašnjih ljudi, pošto propasti nema, apokalipse nema, imamo jedinu državu koja može da se transformiše u carevinu, koja postoji, koja je slobodna, koja je oslobođena. Pa nema druge, Božji promisao, tako oni razmišljaju. Božji promisao je da je ona u stvari naslednica drugog Rima, preko drugog i prvog, i da je ona negde treći Rim, da je ona taj Rim koji treba da igra ulogu, kako su mnogi tumačili, ne sada više države imperije što je bilo u Vizantiji, ne ni one imperije koja je bila prvi Rim, jer ona se negde preobražava i transformiše. Ona više ima religioznu, crkvenu, eskatološku misiju. Dakle, ona ima duhovnu misiju da je ostalo jedino pravo hrišćanstvo, pravoslavno, sačuvano, da ona na neki način bude garant tog hrišćanstva, garant egzistencije crkve u jednim prirodnim, koliko toliko prirodnim i, hajde da kažemo, optimalnim uslovima, da prava crkva van prosto ne može da funkcioniše u takvim uslovima. Na primjeru srpskog naroda sam pokazao da ona može da funkcioniše, jer ako je Božja volja da funkcioniše, ona će funkcionisati Rekao sam da kroz svoju definiciju Vladika Nikolaj da žetve gospodnje, odnosno hoće da kaže spasavanje, žetve spasenih duša, gospod će vršiti, ali u buri u vihoru, ukoliko ne bude neke garancije, neke države i nekog carstva koje garantuje hrišćanskoj crkvi jedan normalan i prirodan položaj u državi, ali je to negde zaista period pred dolazak Antihrista, pred projavu tajne bezakonja i pred sam kraj sveta. Da do toga ne bi došlo, postoji, eto, definisano je, dakle, jedna carevina koja je u jednoj transformaciji. Ta transformacija će trajati, dakle, ako je Carigrad pravo 1453. godine, Ivan IV. Se konačno krunisao za cara, znači 1547. godine, ta transformacija, premeštanje imperije, trajaće neki skoro 100 godina. Ono što je najbitnije, dakle, to učenje je razradio u vreme Vasilija III. Pskovski monah Filotej, o kojem se ne zna baš mnogo, ali je on kroz, dakle, odgovore carskom službeniku Munjehinu, koji je, a odgovori su nastali, ima tri njegove poslanice, jedna je jako bitna koja pominje Treći Rim, ona je, to su poslanice takozvane protiv astrologa i Latina. Jer pazite, tada je zavladao jedan gotovo triumfalistički osjećaj na zapadu, kao otprilike kad bi današnja Rusija pala. Jedan triumfalistički osjećaj koji je bio ideološki oblikovan i opravdan time da je Vizantija, odnosno drugi Rim, pao zbog svojih grehova. Zanimljivo jako, mala digresija, kada je 917. godine bila Oktobarska revolucija i kada je crkva gonjena i kada je došlo do pada Ruske imperije, jedan pastor protestantski je opet pomenutom Vladiki Nikolaju poslao pismo u kom kaže njegova teza je suštinska da Rusija strada zbog svojih grehova. Tako su i, dakle, u 15. veku na latinskom zapadu smatrali da je Vizantija pala zbog svojih grehova i iz toga izvlačili zaključak da je katoličanstvo prava vera. Dakle, pastor govori to Vladiki Nikolaju. Vladika Nikolaj mu odgovara, a to je pametnom dosta, samo da ga podsjeti na složenost tumačenja istorija na tako jednostran način. To je jako složeno da bi se na tako jednostran način tumačilo. Vladika Nikolaj mu kaže ovako, ok, Rusija je pala zbog grehova, parafraziram naravno, ali vi morate da se podsjetite da stradanje spasitelja Hrista na Golgoti nije bilo zbog grehova. Znači, nije svako stradanje zbog grehova. Tako da je to mnogo komplikovanije zašto je nešto palo. Tako da možemo da kažemo mnogo je komplikovanije zašto je drugi Rim pao. Kasnije će i Rusi, kada budu formulisali teoriju Trećeg Rima, to se pre svega formuliše u crkvenim krugovima. I to u uskim crkvenim krugovima. Dakle, i oni će kazati da je drugi Rim pao zbog Florentinske unije, koja je sklopljena 1439. godine, kada su zarad spasenja države zaista mnogi vizantijski i episkopi i državnici hteli da se priklone Rimu, dakle da se pounijate, da papu priznaju za vrhovnog verskog poglavara, a da oni zadrže svoj grčki obred, što će biti model kako će se unijate mnoge priključivati katoličkom Rimu. Dakle, to je bila jedna atmosfera gde su oni, kao što rekoh, shvatali da je Carigrad pao zbog svojih grehova. To će im i Rusi spočitavati da bi formulisali, pre svega i monaškim krugovima, da bi se formulisala, dakle, teorija o Trećem Rimu, koja ima nekog osnova, ali nekako se na zapadu doživljavala. Otuda Filotej početkom 16. veka odgovara i formuliše sada, znači to je sad jedna gradacija od mitropolita Zosime, Filotej sada konačno formuliše čitavu tu priču u odgovore na one koji su hteli da pod uticajem takve jedne, možemo reći propagande, uslovno rečeno, doživljaja Zapada i učenja Zapada, da je sve to palo pravoslavlje, zato što ono nije prava vera, da je katoličanstvo prava vera. I u tom odgovoru o astrologiji, gde pod renesansnim uticajem se uvrežilo mišljenje na Zapadu, da se pomoću zvezda može odrediti sudbina čovečanstva i čoveka, Filotej odgovara pravoslavno. Znači, on carskom službeniku Munjehinu odgovara, dakle, potpuno pravoslavno, da sudbina čoveka zavisi od Božje volje i ljudske vere, da astrologija tu nema nikakvu ulogu. Dakle, šta hoću da kažem, ovde je jako bitno, koliko je Zapad bio već na neki način otpao od tog duha. I Filotej to i govori. Prvi Rim je, kaže, posle drugog Nikejskog sabora već bio pao. On tu hoće da kaže da one komplikacije koje su imali sa Fotijem, da sve novotarije koje su simbol vere uneli, da je to već značilo da oni su izgubili taj kontakt sa blagodatnim duhom, koji negde i uz pomoć, kako se kaže ono na svim vaseljenskim saborima, kako kažu jerarsi i episkopi, izvole se duhu svetom i nama. Ne definišu oni sami dogme pravoslavne crkve, nego su one otkrivene i one uz pomoć duha svetog, bez duha svetog se one ne mogu definisati i ne mogu izraziti, jer pravoslavlje, odnosno hrišćanstvo, je vera otkrovenja, ne veruje čovek kako hoće, nego onako kako mu je otkriveno. Dakle, mi vidimo tu jednu veliku dekadenciju Zapada, na koju Filotej odgovara na taj način. S druge strane, na priču da je, upravo ovo što sam pričao, drugi Rim pao zbog svojih grehova, on na neki način tome suprotstavlja priču da je Zapad odavno jeretički, da on, bez obzira što ima svoj Rim, da on ne može da bude nosilac tog hrišćanskog carstva koje je vezano za vaseljensku crkvu. Prvi Rim. Drugi Rim ne može zato što je prosto pao. Njega nema. I to ga dovodi u situaciju da mora da se definiše, dakle, pomoću modela koji je već postao premeštanje imperije, Moskva kao treći Rim, i on govori, kaže, znaj ti koji voliš Boga i Hrista, da su sva hrišćanska carstva došla do svoga kraja i sjedinila se sa jednim carstvom našeg gospodara, koje je prema proročkim knjigama Rimsko carstvo, jer dva Rima su pala, treći stoji, a četvrtog neće biti. Dakle, tada dolazimo do jedne formulacije koja je, kažem, zadržana, nije toliko korištena u, kako se to spočitava na Zapadu. Na Zapadu postoji jedno pojednostavljeno mišljenje. Do ove formulacije Filotejeve, Moskva je bila Moskovija, čiji je glavni zadatak bio okupljanje ruskih zemalja. Međutim, posle ove formulacije Trećeg Rima, to se odrazilo na jedan politički moment i Moskva tada postaje, formira ideologiju zemaljskog i svetskog vladanja, znači imperija koja će zavladati u nekom momentu ogromnim prostranstvima i, ako treba, i čitavim svetom. Dakle, ta jedna politička i ovozemaljska ekspanzija se od tada pripisuje Moskvi od formulisanja te teorije. Međutim, ona je bila defanzivna, na neki način i defanzivnog karaktera, ali ono što je najbitnije, ona je bila okrenuta unutrašnjem stanju u Velikoj Kneževini, koja se, kao što rekao, decenijama pretvarala i konačno zvanično 1547. godine postala carstvo. Dakle, suština priče je ono što Filotej govori, da car, zato što je on naslednik Konstantinovog prestola u duhovnom smislu, da je Moskva Treći Rim u duhovnom smislu, dakle, prvi Rim, kao što sam rekao, imao ulogu da objedini sve da bi se hrišćanstvo raširilo. Drugi Rim je imao ulogu da kroz vaseljenske sabore definiše veru, da napravi model simfonije crkve i države. Treći Rim ima, ako prihvatimo da postoji on, čisto može da se svede na jednu duhovnu misiju u kojoj car pre svega mora da bude u službi crkve i u službi popravljanja tog naroda koji sada već ima jednu svoju državu koja mu je garant da ima nekakve uslove hrišćanskog razvitka i, kako bi rekao Dostojevski, duhovnog usavršavanja. Otuda Filotej upozorava cara da on mora da vodi računa o hrišćanskom vaspitanju svojih podanika, da on mora da pred jedan sabor crkveno-državnih 1551. godine, kada su definisane praktično mnoge postulati vere, rekonstruisani u duhu, naravno, pravoslavlja, kada je došlo do sređivanja nekih crkvenih knjiga, bogoslužbenih. To će trajati još i dalje, pa će doći do polovinom 16. veka do borbe sa starovercima, koji neće prihvatiti neke druge formalne, samo ne suštinske novotarije, kako su oni nazivali. Dakle, car je taj koji mora da brine u jednoj vrsti što je tadašnja Moskovija ili Rusija, Nojeve barke, koja je jedino stecište pravoslavnih istinskih hrišćana, pošto su svi ostali jeretici. Dakle, on mora da brine, pre svega njegovo je da se uzda u Boga, a ne u silu, da se uzda u Boga i da brine o hrišćanskoj pedagogiji i hrišćanskom vaspitanju i da suzbija grehove. On tu nabraja grehove kakvi postoje u tadašnjoj ruskoj državi, i to one najgore grehove, i to pokazuje jedno sumorno stanje, i to pokazuje da tu nema ni pomena od tada, od pomisli da je to jedan imperijalni Rim koji će doći da, ili kojem će glavni cilj biti osvajanje čitavog sveta ili velikog dela sveta, i kojem je cilj kao negde prvog Rima da se širi teritorijalno, da bude sklon ekspanziji, dakle, na neke druge delove sveta. Ali taj moment, da, i to vidimo i danas, stalni kao strah od nekakve ruske ekspanzije. E sad, to se ne spominje praktično dok to učenje o Moskvi kao Trećem Rimu. Još se spominje 1589. godine, kada je Ruska crkva, koja je 1448. godine postala autokefalna, najkasnije od svih, pre su i Bugari, i Srbi, i Rusi su najkasnije, ali taj proces se završava 1589. godine, dakle, carstvo postoji i proglašena je 1589. godine patrijaršija, ali opet bez pretenzija da ona bude nova vaseljenska patrijaršija, ali ipak sa jednim saznanjem da stara vaseljenska patrijaršija, koja danas hoće da igra ulogu vaseljenske patrijaršije, to ne može biti, jer je izgubila carstvo, izgubila je hrišćansku državu, ona je podanik ipak turskog sultana bila, i ona u tom smislu ne može biti nezavisna. Moskovska patrijaršija to može biti, ona jeste, ali opet bez pretenzija koja je imala nekad vaseljenska patrijaršija, da ona praktično određuje sve moguće, da li crkveno-duhovne, kanonske i tako dalje, normative u okviru čitavog pravoslavlja. Na kraju krajeva, Rusi nisu bili na civilizacijskom nivou kao Romeji, trebalo je tu dugo vremena uopšte da se i prevedu sve bogoslužbene knjige, one su bile većinom na grčkom, i trebalo je vremena da profunkcioniše ta simfonija crkve i države. Ona praktično, vidjet ćemo kroz još malo 5 minuta, ona vidjet ćemo kroz čitavu rusku istoriju i nije nešto naročito profunkcionisala. Naročito posle, dakle, onog velikog raskola koji se desio sa starovercima, kada su formalne, između ostalo krštenje sa 3 prsta, oni su krstili do otaca 2 prsta, Kada su formalno promenjene neke spoljašnje forme, dakle, izražavanja pravoslavne vere bez suštinskih promena, oni su smatrali ovako da Treći Rim, ako je, oni pominju Treći Rim, ako je Moskva Treći Rim, ona ne treba od nekih drugih da, ali ona je nosilac hrišćanskog učenja i suštinskog i formalnog. Ona ne treba da, gledajući u neke druge, Grke pre svega, da vrši bilo kakve reforme. I oni su već tadašnjeg cara Alekseja, koji prosto nema veze sa tim, i patrijarha Nikona smatrali za neku vrstu antihrista, i čak poznati Avakum je istradao, jer braneći taj jedan moment da je zavladao antihristi u Trećem Rimu i da ona može da postane negde samo katakomna, da ona može da bude, da funkcioniše bez carstva, jer sva carstva su tada, uključujući i Treći Rim, Moskvu, po njihovom tumačenju, praktično se priklonila antihristu. Tada izbija i ona priča o legendarnom gradu Kitežu, dakle, koji je po legendi potonuo negde pri najezdi Mongola, gde on simbolizuje, znači, nešto što ne može da funkcioniše u ovozemaljskim uslovima, a crkva po njima ne može da funkcioniše u ovozemaljskim uslovima, nego mora negde pod zemljom, pod vodom ili pod bilo čim da bude, ali svakako zemlja nije prostor njeno funkcionisanje. Naravno, postoji fanatizam u toj jednoj priči, bez obzira što je ta legenda lepa, koliko je tačna, to je sad neka druga priča. Uglavnom, tada dolazi Petar Veliki, potpuna promena. Rusija se vraća modelu Prvog Rima i tad možemo tražiti jedan model, mada je to bila kultura imitiranja Zapada, mada su tada udareni zapadni temelji, mada je tada Rusija stala u jedan model gde nije mogla iz sebe da izvuče te kreativne snage za svoj napredak i autentični svoj razvitak, jer je sva se dala na zapad, svi državni činovnici, svo plemstvo, svi su oni tada se okrenuli prema zapadu i počeli da kopiraju zapadne vrednosne, kulturne i svake druge, pa i vojne obrazce. To je s jedne strane Rusiju modernizovalo, tako da kažemo, ali s druge strane stvorilo jedan udvorički mentalitet koji će negde u 19. veku, kada na zapadu procesi odu dalje, posle Francuske buržovaske revolucije, i kada se počnu osjećati druga stremljenja, upravo ta elita koja je 100 godina gledala u zapad i koja je stvorila Rusku imperiju i stvorila jaz između elite i ruskog naroda, nezapamćene jaz, da je ruski narod bio baštinih te mistične, možda eskatološke vizije sveta koja može da se poveže sa Trećim Rimom, ali opet ostaje znak upitnika u svakom slučaju. Dakle, ta elita je počela da se okreće od carskog apsolutizma i u 19. veku je ona počela da formira stavove Rusije prema zapadu, prema pre svega njoj samoj, da traži sopstveni izraz Rusije, i to se vidjelo kroz dva pokreta, pre svega slovenofile i zapadnjake. Nemamo vremena da toliko govorimo o tim pokretima, samo možemo da kažemo da je zapad imao percepciju, pogotovo kroz kraj 19. veka, delovanje slovenofila, koji nisu u početku bili takvi, panslavista, pre svega možemo istaći istoričara Danilevskog, koji su kroz jedan već geopolitički moment, ne pozivajući se toliko na Treći Rim, znači kroz jedan geopolitički moment, smatrali da Rusija treba da uzme Konstantinopolj, koji će biti centar čitavog pravoslavnog sveta, na čelu naravno sa Rusijom. Čak i bolševički, pogotovo im je poslužio spis Berdjajeva, Izvori i smisao ruskog komunizma, da je on praktično, ja bih rekao, pogrešno protumačen, ali njima dobro iskorišćen, da je Berdjajev rekao da u Rusiji u pokušajima da se stvori Rim, stvorena Treća internacionala komunistička, ali da je taj moment ekspanzije i širenja na neki način pervertiran model širenja koje je imao i koje je baštinio Treći Rim kao svetska imperija. To je Zapad spočitavao Rusiji i otuda čak kada i Kenan definiše posle Drugog svetskog rata teoriju obuzdavanja Rusije. To je sve u kontekstu da se spreči jedna ekspanzija Rusije koju vidimo i danas, s time ćemo završiti, koju vidimo i danas da Putin se doživljava tako, da će on napasti čitavu Evropu, da će on izazvati čitav haos i da je on faktor nestabilnosti u svetu. S druge strane, Rusi kažu, moram reći sa mnogo osnova, da je praktično faktor nestabilnosti NATO koji se širi već 30 godina prema istoku i koji ne namerava da stane i koji negde ugrožava opstanak Rusije ukoliko se njegovo širenje nastavi. Otuda, dakle, mi imamo kontinuitet jedan na zapadu doživljaja Rusije kao neke sile koja preti kulturnoj zapadnoj Evropi i koja na neki način predstavlja pretnju po svetski mir i pretnju po jedan napredniji civilizacijski deo sveta. Zašto se oni osjećaju tako, pogotovo Amerikanci, taj osjećaj izabranosti koji oni imaju na poseban protestantski način, koji je više vezan za ovo zemaljsko, za svetovno, osjećaj Novog Jerusalima koji imaju od prvih kolonista koji su došli u Masačusets, tih hodočasnika, koji su smatrali da je taj novi svet oslobođen od istočnog greha, novi grad na brdu, odnosno Novi Jerusalim, tako da imamo tu suprotstavljene dve, jednu bi rekao pravoslavnu ideologiju i pravoslavni doživljaj i poimanje sveta, da je Rusija, rekao bi, pre svega možda Noeva barka spasenja i jedno utočište spasenja i pravoslavnog bitisanja njenih podanika, koje nije vezano za ovaj svet. Tu je suština. Ono nije vezano za ovaj svet, ono nije vezano za imperijalno širenje, mada u nekim momentima možda možemo videti takve tendencije u ruskoj istoriji, ali ono suštinski, pogotovo ta priča o Trećem Rimu, nema veze sa tim. Ona je pre svega religiozna, pre svega duhovna, mistična, vezana, dakle, za poslednje, odnosno ono krajnje, Hristovo carstvo, i ona je samo koliko to uspeva u istoriju, u zavisnosti od naroda kakav je, od praktikovanja vrlina pravoslavnih, od duhovnog preobražaja, ona je samo odsjaj tog poslednjeg i Hristovog carstva kojem neće biti kraja. Ona prosto treba da se utopi posle pojave Antihrista, posle, dakle, tajne bezakonja koja će ovladati svetom. Znači, kao što je nekad bilo za Vizantiju kada padne jedan proročanstvo i doživlja da će doći brzo kraj sveta, tako sada postoji kada je u pitanju Rusija. Moram reći da se to doživljava i u celom svetu, jer mnogi smatraju ukoliko Rusija padne, ukoliko se ona razlupa, ukoliko po učenju i planovima svih američkih geopolitičkih magova, pre svega Bžežinskog, koji je smatrao, a to je nedavno i Madeleine Albright rekla pre jedno 10 godina, što bi Rusija koristila sama Sibir, što se ne bi razlupala na 3 do 5 državica, evropska Rusija koja može da bude deo Evrope, a ona tamo gde su najveći resursi, pa to možemo u krajnjoj liniji mi da koristimo. I to je negde u poslednjih 1000 godina i način rešavanja problema Zapada, koji probleme tako rešava što negde kolonizuje i eksploatiše delove sveta koji su bogatiji. To je i osnov njegovog bogatstva i njegove moći. Tako da se Zapad ponaša u skladu sa svojim dugogodišnjim načinom funkcionisanja. S druge strane, kao što rekoh, Rusija pokušava, spasavajući i smatrajući sebe ne krajnjim ipak, nego odsjajem toga krajnjeg eshatološkog carstva koje treba da dođe i koje treba da se realizuje posle drugog dolaska Hristovog, dakle, da se utopi, kao što su se i prethodna carstva utopila ili određene duše koje su bitisale i funkcionisale u tom carstvu. Na kraju samo da kažem da je Ideja Trećeg Rima jako mistična, da ona ima pre svega religiozni, duhovni, mistični smisao u funkciji, dakle, egzistiranja Hristove crkve, koja koliko toliko može biti zaštićena kao Noeva barka, Noeva lađa, u kojoj hrišćani mogu na jedan lakši način da egzistiraju. To je funkcija Rusije i da je funkcija u čekanju, kao što rekoh, Hristovog carstva, da je smisao idenja ka tom modelu, poslednjem modelu, kada bude novo nebo i nova zemlja i tako dalje, i kada se ostvari ona eskatološka krajnja vizija kraja sveta, dok s druge strane Zapad ima odavno ideologiju ovladavanja svetom i to je u stvari njegova eskatologija. Krajnje na Zapadu u liberalnoj ideologiji je eskatologija bez eskatologije. Oni eskatologiju, kako je rekao Francis Fukuyama, kraj istorije. Njihov kraj istorije je njihovo ovladavanje svetom. Tako da imamo model zemaljskog i model na neki način nebeskog ili duhovno, koje ne isključuje funkcionisanje i bitisanje zemaljskog. Dakle, imamo ta dva načela koja se konstantno projavljuju u istoriji i ono što možemo za kraj da kažemo, da učitavanje Moskve imperijalnih ideja ovladavanja svetom, kao što sam rekao na početku, više ima učitavanja sobstvenog doživlja, možda i nehotice, sobstvenog doživljaja sveta nekome drugom. Da to nije cilj ni Moskovije bio, ni Rusije, ni savremene Rusije. U nekim delovima, možemo reći, u nekim trenucima, pogotovo kada se odvajala od pravoslavlja Rusije, od autentičnog pravoslavlja i doživljaja sveta, to je možda bilo, ali nikada ne preovlađujuće i pogotovo to ne može da se veže sa pojmom Trećeg Rima, pojmom pre svega duhovnog Konstantinovog grada koje je nasledila Moskva i koje, ako negde ima smisao u današnjoj istoriji, a to je veliki znak pitanja, tako da ostaje naslov iz tribine znak pitanja, ono je imalo zaista smisla i ono je bilo istovremeno i mistično i racionalno u vremenu kada je ta ideologija, ajde tako da kažemo, ili duhovni doživljaj sveta formiran od strane mitropolita Zosime i pre svega starca Filoteja. Ja mislim da ovo dovoljno za kraj i nadam se da sam uspeo neke stvari u ovoj zaista jednoj složenoj temi, u temi koja danas može da uzbudi duhove i podstakne na tumačenje i razmišljanje, na neki način da objasnim predimenzioniranost takvih shvatanja i učitavanja takvih shvatanja od strane Zapada, da bi se dobio osnov da se na neki način eliminiše ta Rusija koja je, eto Bože moj, kako je Zapad tumači, toliko sklona ekspanziji i kao takva faktor nestabilnosti i faktor, dakle, faktor rušenja i ugrožavanja svetskih odnosa. Moje mišljenje, i to je mišljenje većine, da je to upravo opravdanje za ono što Zapad želi da ostvari, jednu kompletnu dominaciju nad svetom, što je u skladu sa njegovom ideologijom. Mislim da je tu ništa novo, da imamo više vremena, mogli bi da objasnimo čitavo to stanje u početkom 16. veka, da bi videli da pre 500 godina sličan je jedan odnos Zapada, doživljaj sveta Zapada je bio kao i danas, i da sličnu ulogu Rusija igra kao i danas. U svakom slučaju očekuju nas teški dan i vidjet ćemo kako će ići rasplet ove krize. On može zaista da bude apokaliptičan, a može da bude kao i krajem 15. početkom 16. veka, da na neki način i tada se apokaliptično očekivao i doživljavao kraj sveta, da ovo bude opet jedna međufaza gde će svet naći nove, pre svega po Božijem promislu, nove načine funkcionisanja. Kako će biti, to ostaje da vidimo.